Ćao svima, dobrodošli na moj novi video, dobrodošli na moj kanal. Prije nego što pređem na stvari, želim da naglasim da se pretplatite na moj kanal i naravno koliko vam se dopada sadržaj mojeg kanala, da lajkujete i šarujete videe. E sada, današnji video će se razlikovati malo od prethodnih. Došla sam na ideju da sa vama podijelim neke moje kratke, brze, jednostavne trikove za cool Instagram storije. U principu poenta jeste da napravite cool Instagram story bez dodatnih aplikacija, bez bilo kakvih drugih aplikacija. Sve što vam treba jeste zapravo Instagram i to je to. Tako da, eto, nekako nadam se da će vam se dopasti. Ono što slijedi u nastavku jesu moji omiljeni trikovi za Instagram story, tako da uživajte. Quiero de una vez decirte adiós, pero no.
didn't.